Građani Nove Pazove su se okupili u velikom broju kako bi ispratili svečano otvaranje novog objekta Univer Eksporta koji je sagrađen po najnovijim evropskim standardima. Ekstra, ja sam od uvek kupovala u ovoj prodavnici. Ovo nema konkurencije, ovo. Nema, ovo je stvarno idealno. Hvala im na svemu i što misle o nama i penzionerima. Prostrano je veliko, ima dosta robe i sve je lepo. Radnim danima i subotom objekat će raditi od 7 časova ujutro do 21 čas naveče, a nedeljom radno vreme je do 14 časova. 7 dana nakon otvaranja kupci će imati priliku da uživaju akcijskim cenama za najprodavanije artikle. Nama je čast što smo danas otvorili novi objekat u Novoj Pazovi, koji je baš onako modernog ambijenta i raznolikog asortimana i sigurni smo da će potrošači naći nešto za sebe. Međutim, nama ovo nije novina da smo u ovom gradu, tako imali smo na još jednoj lokaciji ranije objekat i pored ovog mesta imamo u okolim mestima još neke objekte. Tako da smatramo da smo došli potrošačima već kao poznati i ponudili ono što već znaju, znači dobru uslugu, veliki asortiman od 7000 artikala koji je prilagođen svakodnevnoj kupovini kao i vikend kupovinama, tako da na taj način će svako nešto po svojoj meri i naći. Uvek sveže voće i povrće, delikatesi, domaće pecivo su samo neki od asortimana koji se nalaze u ponudi potrošačima na prostoru od 700 kvadratnih metara. Svi kupci će biti u prilici da se uvere zašto je Univer Eksport vodeći domaći maloprodajni objekat.